porodica Iličić iz Ripnja. A ovaj putem da li se zahvalimo Srbima za Srbe što ste nam omogućili mašinu za proizvodnje stolarije i svim dobrim ljudima. Bavim se izradom Duboraz ikona, sad bi proširio i plus, pored toga bih radio nameštaj. Mašina ima 6 operacija za sečenje i obradu drveta. Nama će da služi da nam pomogne život. Sa tom mašinom može se pravi nameštaj i ikon. Ja bih da decu obučim da nastave tim putem, pošto je naša tradicija, svi od dede i braće, svi su stolari, a pored toga da imaju prihoda za život. Marka interesuje najviše stolarija, mada i tu je Aca, tu je i ovaj najstariji Luka, pa polako ću da ih uvodim u posao, pošto ja još malo rada, pa eto, na njima mora da ostane. Još malo da se izborimo ako mogu da im obezbedim radionicu. Jedva čekam da priključimo mašinu i da počnemo raditi, da pomognem tati.